ljudi moji, kako ste nam? Evo nas, ponovo i ponovo i ponovo. Danas smo spremili jednu igricu za vas, mislim, moje te neke ideje spremile su igricu. A to je, igramo istinu izazov. Ja, gospođa Fatima i gospođa Jana, novokomponovana Amina, igramo istinu izazov. Ja sam ovdje ovako zalijepio na ovaj zvonitel moj, da se znao tačno strelica na kom je stalo. Da ne bi reklo nije na mene, to između, vol na jastup. Ne more. Znači, idemo. Ja ću prvi okretat, na to kak si igra. Jana. Da nije na minja, eto tu da, tam, ja ne znam što tam se... Ajde, evo ponovit ćemo. Nije na nju, idemo dalje. Od rovna prema zapet. A bilo je lepe. Fatima, istina ili izazov? Izazov. Uf, izazov. Izazov. I odmah izazov. I odmah izazov. Biće nešto od nje, znači ne boji se. Nikažno. Dobro. Sam pokatrak. Oj, svoti tu. Ona je... A ja ću se namjestit ovako, a ti me pukni šakom. A neće boli, nije ti, ne. Rekla si izazov. Ne vrši nasilje, ima mi to tražiti, nešto što neću da uradim. Ne mogu da uradim. Nema veze, bit će gledala. Nema veze, neću tu da radim. A što on hoće, što ti hoćeš? Da ovako ostane ja ga, bum. Pa dobro, izazov se. Kad možda bila ovo tak? Ali ovo je igra, ba. Može ću vuka. Aj. Ding. Tako je zvuka, buta. Neće, ljudi moji. Aj, nema vezi, sad ti okrećeš. Hoće neko pjelat u dramu. Ne vidi, kaći. Ništa između mene i tebe, aj ponovno. Aj, ja ću biti. Ja ću ti izazov. Volim izazove. Aj, Zagrljan. Zagrljan? Ja. Ovo jedno se ti krono odbog! Odbog! To odbog! Jebog! Hajde! Hajde! Dost. Ja. Nakrutila sama sebe! Šta ćeš? Istinu! Postavi pitanje, morate odgovoriti istinu. Koja je naša vjera? Islam. Bravo. Sve? Sve. Jer ti? Krutiš. Ti, pošto si ti pitana. Ti, ja sam tebi pitala za ti. Arnele. Kamerova, ti ne hoćeš nam odvjetiti. Istina izazov. Hajdi za kameri. Istina. Istina. Izazov je teško rad. A tačno, što ćete pisati? Položaj. Koliko godina si prvi put poljubio djevojku? Koliko godina? Znači pravi francuski poljubac prvi dogodin. Ono pravi, ništa lažno. Ništa na samo jezik. Dobro, lažno je bilo sa 6, pravo je bilo sa 14 godina. Kako se tebi to svidjelo? Čiju, kako se mi svidjelo? Pa bio pravi poljubac, nije bio onaj lažnjak. Poslije da pljuješ u sudopere. Da pljudi, znači 14 godina, ono je. Dobar. Ne, pozbiljno pravi, bilo vezao već na što je bilo. Evo idem ja sad. Jana. Bum! Da što štakuje? Što? Istina? Istina. Da vidim jesam zaboravila. Dobro me je Fatima napomenula. Tri najbitnija pitanja u našoj vjeri su... Koja je tvoja vjera? Islam. Islam. Dobro. Ko je
čovjek kojeg nam je Allah poslao, kako se zove on? Ko je poslanik naš? Muhammed. Muhammed. Ko je tvoj gospodar? Allah. Allah. Aferim. Pa kažete. Dobro, hajde ti okreći. Ja? Jo. A, Fatima. Ti ja. Tebe pitu, kad na njoj bude olovka, onda... Ona. Hajde ponovo, nema što ti vidim. Oblan proleti ovako. Hajde, ja ću, istinu. Ти хочеш істину? Істину. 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 Ёлки-палки, істина. Я даже не знаю, що тебе такого интересного такого спросить. Ну вот. Во сколько лет ты первый раз вот уехал от родителей, стал самостоятельным, не вот то, что уехал, а стал самостоятельным вот парнем, мужчиной, вот, ну, сам за себя вот отвечал, сам решал свои вопросы. 18 лет. Ты уже полностью отвечал за себя, да? Проводил сам я, что сам я хотел, проводил сам, где я хочу, добивал сам, но вот зато... Pomagao nekad roditeljima, nekad više, nekad manje, uglavnom pomagao sam. Sa 17 lijep, povučajica. Ja. Sad je ovo. Pitajte me. Ti? Hajde, pitaj. Ha, ja ću to kažu spraša. Ja ću opet istinu. Davaj, Fatima, pitaj. Koliko voliš mene, ja? Što god kažem slagaću. Jede je malo reći. Puno i mnogo. Puno i mnogo. Mnogo i puno. Kvali. No što tako je? Njega krilo će nam baš. Da krutili što je telefon polijetio. Ajajaj. Ovdje nam strelca. Vidi, majke. Ovo. Klik, klik. E, idemo. Bože, sačuva kada je potrefi na nekog. Pa potrefi na nekog. Laptop. Aha. A ja opet. Hajde ja, ti sad. Izazov ću. Ti hoćeš? Yes, of course. Što gledaš toliko? Я не знаю, что это, как это, ударь меня по носу, ударь меня по уху. Изазов. Стань на стол и прокрой. Не, нечто морам уради, что ты кажешь. Мора. Спой мне песню. Не вечу то. Не пью вам Рамазан. А. Не вечу. Изазов, это то, что ты должен исполнить, да? Да. Ну, я не знаю, ну, поцелуй мне в щеку. Исполняй. Вот так вот. Давай. Samo da napomenem da poljubac ne kvari polost. Ja vopšte-to šočku poprosila, ja ž ne govorju tebe pocelovat. Opet ja otečem. Da. Jana. Davaj istinu. Pitaj, Fatima. Šta si vidjela je u mene? Šta je uvidjela u mene? Da. Vse. Все. То веришь, по-моему. Честность, доброту, искренность, любовь, раскрытую душу.
Понимаешь, я могу много перечислять, не хватит времени нам снимать. Значит, подписываем от до, что я на репа, я с ним слажу. Хватит. Я. И за зуб давайте. И за зуб. И за зуб. Ništa, reci Arnelu, nek ugasi kameru i to je to.